Dobro jutro, dobri ljudi. Dobrodošli u Mentalno razgibavanje, emisiju koja se osim svakodnevnih tema i vesti koje nas okružuju, naravno, bavi i vama, odnosno daje vama reč. Mnogo puta u toku emisije se vi javite, nešto kažete, a danas ćete imati baš priliku jer se tako namestila tema. Jeste. Dobro jutro i od mene. Veselo je bilo juče, mi smo saznali u toku emisije da Ćutare šeta na Happy-u Marića i Vojvodu. Neverovatno. Vojvodu Mačkicu. Vojvodu Mačkicu i Marića. Koji će biti, kako Ćuta kaže, lustriran. Lustriran, ima da vam odsečem testis, a ne, nije to lustracija. Nije kako to. Kako se to zove? Juče smo imali konačno priliku negde da vidimo duel ljudi iz opozicije i iz vlasti, pošto je Šešelj čovjek iz vlasti. Mislim, ajde, se to ništa ne lažemo. Dobro, bio je odnos 2:1. 3:1 je bio odnos. Ajde da ovu koleginicu voditeljku, kako se Bože me oprosti, zove? Katarina Korša. Dragu koleginicu poznajem, ali mislim da je i ono i s njene strane, osim što vodi Vučićeve mitinge, mislim, juče i ono i njeno, ali ajde kažeš ona, ona mislim, je juče, pita. U onoj podeli karata, ona je juče bila voditelj. Odnosno, ona je bila koliko toliko bliže toj strani. Znači, Marić je bio kao kad ide ekipa da bije, pa imaš jednog malog Hurčevića koji... Šta je bilo? Znaš šta ti rekao? Jeste. On je sve vreme bio... I onda se krije iza drugara kad šutira. Da, bukvalno. Stani iza njega. Šta je bilo? Sama je. A stoji ispred njega... Koji sam, Šešelj, reci iz Srpske radikalne stranke i ovaj, Ćuto, kako se zove ovo tvoje, ovo to što ima? Jel te sramota društva u kom... Se nalaziš, Ćuto. Koliko si para uzeo? I vi tamo iz opozicije protiv nasilja, vi tamo bijete sve redom. Nemoj lukom ka meni, da udarit ćeš me. A onda je, naravno, krenuli su to svoje, međutim, onda je Ćuta krenuo da ih tovari. I to je tako bilo slatko, ja sam mu juče poslao poruku da bira mesto, vreme i restoran, vinjak i klopu plaćam ja. Vinjak i klopu, bravo. Divno je bilo tovarenje Vojvode Mačkice, a meni je ključna rečenica u celoj ovoj priči bila: Marić, ti ćeš biti lustriran. Ali kad je rekao... I ti... A šta sam ja radio? Šta? Ti si trovač. Čekaj, ali na njegovo pitanje, šta sam ja radio? Šešelj počinja se smeje. Idi Mariću, šta si radio, pa treba te... A nisu uopšte dobro uskladili scenariju Marić i Šešelj, preklapali nisu. Su se, dobili su jasne zadatke, vidi se. Dobro. Tovarite ga tamo u bojca. Mislim da je Šešelj sad već u godinama, znam. Nemoj ti da mi pričaš, znam ja šta ću, ja sam polemisao sa Đinđićem. Jeste, Vojvoda je malo sad u godinama, ali da ti kažem, nije lako Vojvodu u duelu. Ne, nije. On je dosta bio, on je probao. Ćuto, da li je bio genocid u sebi? Nemam pojma. Evo, ne znam. Ti to znaš. Ti si ga pravio. Ti si s ovim tvojima išao. I ovaj, ne, čekaj, šta? Nego da vidimo ovo književno delo. Kupili ste nas noć. Ovo književno delo. Sanaderova pudlica. Vidiš da ne znaš, nije pudlica, nego je... Šta, još gore, mačkica. Još bolje. Ovaj nešto probaš, još da prebaci. Ma da se mi vratimo na mačkicu. Razmontirao ih. Ajmo da vidimo, dobri ljudi su... Dobri ljudi su izmontirali neke najvažnije delove. Uživajte 2 minuta i 20 sekundi u razmontiravanju Vladikala i još jedna stvar. I Marića. Pokušajte da gledate očima nekoga ko gleda inače Happy. Da. Ne gleda, nema Novu, nema N1, nema ni. Tako je. Sad zamisli kakav je ovo šok za nje. Dakle, kao, vidi ovaj ovo, tovari, šta ovaj priča, priča. Vojvodi, čoveče. Vidiš Šreder, kad je Šreder bio sa ovima? Da, i jao. Tako dalje i tako I dalje. I kumovi. Ajmo da vidimo kako je to juče bilo na Happy-u. Daj to ono. Šta trešite vi u ovoj koaliciji? Vidite, ko je ovdje? Ovo se zoomira ovo. To nije bila koalicija, to je bila jedna jedinstvena stranka. Je li ovo vaš kum ovdje? Tomislav Nikolić. To je bila jedinstvena stranka. Je li ovaj drugi ovdje vaš kum? I šta sad? A ovo je u sredini, Gehr Šreder. Je li on vaš kum? To se desilo u prepurnoj areni. Ma gde sam ja tu? Na dan bombardovanja Srbije. Ma gde sam ja tu? Dovode vaši kumovi Gehrda Šredera. Gehrd Šreder, evo ga ovdje. Evo ga, pogledajte ovo. Je on i kod Putina. Znači, vi ste u koaliciji sa Gerhardom Šrederom, a ima još jedan.
njegov savjetnik, evo ga ovdje, Tony Blair. Vi ste u koaliciji sa Tonyjem Blairom. Čovječe, na dan bombardova dovodite čoveka koje bombardova u Srbiju. Ajde, stanite. Ajde. Recimo jedno od vaših sabranih dana. Ajde. Evo, poštovani gledalci, šta piše ovdje? Čovjek, samo da namestim lepo, e, tako. Šta piše ovdje? Aleksandar Vučić, Sanaderova pudlica. Ste vi opisali ovu knjigu? Gde piše pudlica? Šta piše ovdje? Evo, mačkica. Dobro, još bolje. A što je sad, za one koji nisu čitali vaša sabrana dela, što je Vučić, Sanaderova mačkica? Ti si vitlo bre pištoljem na studenta. To nisu bili studenti. A nisu bili studenti. To je student. Bila rulja. A, rulja, jel? Gađala me kamenjem. Taksisti isto. Ni taksisti nisu bili. Čekaj, aj ponovo. Sad si se vratio da budeš ponovo sa mačkicom u koaliciji. Kad me god... Znaš ko se jedini zalaže za litijum ovde? Vojislav Šešelj i Christopher Hill. Vi ste veliki ljubimac Christophera Hilla. A i on vaš izgled. E. Pazi, zalaže se za iskopavanje litijuma, za raseljavanje naših seljaka, podržava čovjek Christophera Hilla. Kojim se seljacima rače već odavno otkupio? Ja znam da ti imaš iskustva sa raseljavanjem domaćinstava. Eno opet on. Prvo si raseljavao Hrvata u Krkovcima, znači. Sad ste se nameračili na naših srpskog seljaka. Drugo, doći će, vam, doći će vam ti poljoprivrednici ispred skupštine. Pa neka dođu. Doći će vam i poštari, pa doći će vam i medicinske sestre. A to su vaši ljudi. Dolazi vreme, dolazi vreme da se svode računi, drugari. Dolazi, za sve što ste radili ovom narodu 30 godina, to važi i za Marića, to važi i za tebe i za sve te aveti prošlosti. Šta sam ja, operacija Bože. Ti ćeš se baviti ovdje dečijim programom, bit ćeš kao onaj Peca i Deca. Hvala, ti ćeš se Mariću baviti dečijim programom, bit ćeš kao onaj Peca i Deca. Dobro jutro, deco. Šta već sam, ga vidim. Šta kaže, šta sam ja radio? E, koliko imaš vremena, Marić? Pa ti si najpodmukliji tip ovog režima. Nepokvareni. Nepristrasni Marić koji vodi emisiju. Kako se završilo, odjavljuje koleginica, evo moramo da idemo, hvala sve ovih tovari. I kreću vesti. I ova ne može da počne vesti, čuješ Marića iz OFA. Evo, Ćuta je pobegao sa bojnog polja, otišao je, on izdajnik. Znači, on i dalje pokušava da tovari. Koliko si pala uzeo? Nisam siguran da su srećni što su ga zvali u... Kako se za... Ja ne znam šta su htjeli da postignu, verovatno da ga njega tu nešto isprovocirao. Na kraju Šešelj počeo mu govoriti, ti si budala, ti znači, ja vidim, isprovocirao da će te. Malić preći na dečiji program. Tako što će mu predsjednik gunuti luku pozadi i ovako njime upravljati i govoriti. Malo će da ga boli, ali dobro. Biće kao Peca i Deca. Bićeš kao Kermit. Da, odlična reč, bićeš lustriran. Dakle, ko nije za krivicu ili za prekršaj? Ja sam već frustriran. Ne, to nije ništa. Šta će tu ali sve da bude? Ali kako gleda, stvarno je kao ono čarapa, neka lutka. Znači, Ćuta priča, pa on pogleda u Šešelja. Šta sad da mu kažem? Ne možemo, a? Čekaj, Mariću. Čekaj, Marić. Probaj, ja ću da mu... Izdajniče. Ne može, a? Ništa, da, ovaj ništa. Hoće da udali. Ne možeš na taj način nikako da ga uvrediš. On je došao da ispriča svoje. O, čovjek i onda ih je... Počeo Šešelj nešto dok si šmrko kokain i razmazivo po... Dobro, da, dobro, ajde, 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 ajde. Nego da se vratimo na mačkicu. Neću ni da ti persiram. Nisi zaslužio da ti persiram. Imaš iskustva s raseljavanjem stanovništva. Vidi, kad budeš vodio Ćutu na klopu, salata je od mene, burazeru. Ja častim. A Šešelj uporno objašnjava da je litijum najveća šansa. Ljudi, pa nemojte da imamo i dilemu. Oni ako i ove izbore dobiju, krenut će da kopaju. Nema više. Sve je jasno. Ali, kao da... mi je nevjerovatno, naš očekivo bi bar od Šešelja da bar prividno brani iz srpskog seljaka. Umi da ga naseljava. Pita ga Ćuta, jesi bio u Gornjim Nedeljicama? Šta ću ja kaži tamo? Sad ću ja tamo, ploš sam avionu. Da, kaže iz aviona. A Ćuta ga pita, jel teretnog? Nisam čuo taj deo. Ne, ali kaže on, mi književnici se bavimo. A kad smo kod književnosti, evo je Sanaderova mačkica. Samo mu baca šlagvor. Jel se viđaš s Tomom? A onda naravno, a ovaj uporan, kaže koliko treba, šta treba da se raseli? 300 hektada. Samo 300 hektada. Šta je 300? Kaže, intelektualci se oslanjaju na knjige. Možeš misliti. Kako, druže, kako? Jeste, evo, klevet mi je baš oslonjen na jednu knjigu. Možeš zamisliš Vučića i Šešelja kako se provode u prirodi, uživaju pored neke rečice, sede ispod moje kruške. Eventualno da zapogane nešto i to je to. Znaš, da kao prave roštilj, igraju se s decom, ono... Prvo, već deo gde oni pale vatru mi je problematičan. Zapale pola sela. Pa to ti kažem. Naravno što ako su u šumi. Ba mislim, oni su... Ali oni su intelektualci, znaš, oni to znaju iz knjiga.
Bravo, Vojvodo. Znači, tamo Webera i Pedera sliči, to je sve moguće. Staklih, Webera, raznih. Da. Mnogo je bilo dobro i juče ja razmišljam kako zapravo s njima mora ovako. Samo ovako. I kad odete i na RTS i bilo gdje drugo, da se vi s njima objašnjavate, da vi ono što vas oni vređaju, da vi reagujete. Ma jo. Samo sikter. Samo backhand i to puna. A vidi, meni je naslov, juče nisam ulazio u detalje, ali kad sam vidio predsjednik Vučić, predsjednikova beseda u Sanu. Ali beseda, ono, znači ova sva obraćanja su... Tuki, ovo je beseda. Da, ovo je bilo onako. Predsjednik nam besedio onoliko. A on može, on voli, on to zna. Besedio na dve stolice. Ja vidiš, juče sam mnogo posla imao do kasno uveče, pa nisam stigao sve da ispratim šta se tu dešava. Uglavnom, ovo je svakako bila juče vest dana, svi su to po svim mrežama komentarisali, tako da ovoga jutra i vi ćete Srkiju i meni da pišete u porukama. Kažite im jezikom koji oni mogu da razumiju. Naravno, vi ćete morati da nam pomognete, da ne stavljate baš one reči koje mi ne možemo pročitati. Mi ćemo da se trudimo da delove cenzurišemo koji baš nisu za televiziju, ali, Srđo, moramo biti direktni. Čekaj, jer vidi, video si rekao jezikom koji razumiju? Da. Pa kako, kad nećemo moći da čitamo? Pa evo ovako, vidi, nije ni Ćuta juče ni jednu glupu reč, ni jednu prostačku reč. Ćuta ima taj odnos, on ti je kroz dobar dan mamu mamine, znaš, ono, dobar dan. I ti već znaš da nešto nisi... Da je nešto kako ne treba... Šta ima novo Stepanoviću? Odmah se osjećaš... Šta sam radio, bre, Ćuto? Jesi ti meni lepo doručko? Jesi došao na posao? Jes. Aj sad da vidimo. Jeste. Inače, ljudi su, Srđo, još jednu važnu stvar juče okačili na mreže. Dajte da vidimo, dok je predsjednik bio u Zaječaru. Evo, tu je ovaj gradonačelnik Zaječara. A, ovaj iz G17+. Isto iz G17+. Pa jeste, Boško Ničić. Koliko se ja sećam. Naravno, još jedan od žutih ovih preletača, onih pitaj Boga. I sad Srki kažu ljudi, pogledajte ovaj jelovnik. Evo ga i ovde. Ovde se možda lepše vidi. Skromno. Skromno. Nema šta. To je ljudima upalo prvo u oči, skromno, a drugo, Srki, svi su rekli, vidite li negde parizer? Kakav parizer, bre, ajde. Ajde, molim te. To je za vas, miševe. A onaj, mislim, sa reklame, onaj bulja cena. Se sjećaš da ni predsjednik nije jeo? Nije. Da je izmontirao kao, a sam se najeo. I evo sad, da. A i ovo mu je ono... A ovo, evo, vidiš kako je. Da, pa ljudi kažu, ko pronađe parizer, ono, uzmi račun i pobedi. Da, da, da. Eto. I paradajz i organ. Lepo se provode, hvala. Sunce. Oni se lepo provode, uživaju svima. Šta radi živ čovjek? Blagodetima. Da, jedino što sam također hteo i vas da posavetujem, a i ove ljudi iz opozicije, pa evo i za Ćutu. Kad idete tako na te eventualne duele s nekim od njih, a pogotovo kod Marića, nemojte pokušavati sa onim, pa sram vas bilo, kaže Ćuta. Druže, pa vidi, da bi neko imao sramotu, mora da ima obraza, mora da ima stid da osjeća, to ne osjeća svaki naprednjak, ovaj svaki čovek. Da, da, ne vredi, ne vredi kakvi crni stidovi, blamovi i ostalo, da se pozivaš na čast. Ej, pa jel vas nije sramota? Ma kakvi? Googlaj šta je sramota za početek. Zamisli sad pitaš ti Orlića, Jovanova, Rističevića. Jel vas nešto sramota? Kakva sramota? On bi mogao to do 101 i nazad. Kakva sramota? Ja vidio sam, negde mi je sevnula slika one Sandre Božić pre plastičnih operacija. Ma ne bi prepoznao da prođeš pored nje. Da, video sam. Biciklo da ne nasloniš na njoj. Video sam, a Srđo, ali zato sad je doterala se sve. Sad je da nasloniš biciklo. Da, nasloniš. Ali bez sedišta. Dobro. Juče je u Novom Sadu bio proglas. Srđane, tražila se karta više. Video Samare, ja rekao, ko nastupa? Bijela, Kesić, Majić, pa dobro. Da, dobra ekipa. Evo da vidimo u ovom sljedećem klipu kako je to bilo i unutra, a vidjet ćete koliko je ljudi bilo i napolju. A Srđane, nijedan autobus parkiran da ih je neko dovezao. Sve došli o svom trošku. Došao narod sam. Ludi ljudi neki. Ludi ljudi, šta? A hoće da vide poznate.
to je, to je. Jeste. Znaš, Bjela. Jeste. Kesić. Jeste, svi su tu. Ovaj Majić, viš ti koliko on opasan čovek, jer nisam ni znao. Čoveč, on je postao ono, poznata ličnost. E, i sad bez sve šale, ali ekipa je iz Proglasa svaka čast, bre. Svaka čast. Oni su na terenu svaki dan. 124.000 je bilo, čini mi se, do sada. Ne, ne, potpisa, nego pogledaj ti reakciju naroda, čoveč. Oni nisu mogli da nađu veći prostor. Ne znam zašto u Novom Sadu toj ekipi niko ne da. Evo opozicija, ne može nigde dobio salu. Ma kaže, ne dajemo vam ni za ništa na ulice. Na ulice. Nema druge, da. Nema druge. Ponesite ozvučenje. Jeste. Hladno je, ali nema šta. Obućite se dobro i na ulicu. Ako vam ne daju salu, ne daju ljudima sale. I stalite se za ozvučenje. Najbolje je da kupite ozvučenje, jer nećete ti da vam rentaju, nego kupite ozvučenje. I terate svoje. Na kamion, na traktor, na nešto što. Nema druge. Idete ono, ko nekad ovi što, popravljamo kišu, vrani. Evo imam ja moji komšije. Teramo naprednjake sa vlasti, skupljamo stare radikale. I idemo, ćera i dalje, razumeš. Tako je. Da, bit će to dosta zanimljivo. Bravo, dakle, za ljude iz Proglasa i da vidimo kako je bilo juče u Novom Sadu. Ozbiljna ekipa, bravo Novosađani. Pa to je jedan divni ljudi žive u Novom Sadu, Srđane, ja mnogo volim taj grad. Bacio si mi takav šlagvort, sreda 22. Novi Sad, Gerila Bar, stand-up komedija Mikrofonija, ne mora da bude ovako red ispred, karata, na pola smo negde, malo više od pola karata je prodato, znači rezervišite karte, Gerila Bar, komedija NS na Instagramu, ovaj vam je organizacija, preko koje dolazimo, doktor Grujić, ne bojiš a tvoj zemljak. A, Grujač, doktor. Doktor Grujač, koji je imao i premijeru svog solo nastupa Dođoš. I bio je i on rasprodat. Bravo. Tako da, Novosađani, svaka vama čast. Sve rasprodato, osim Daretovog i mog nastupa u Beču. Majkom, i dalje. Još malo ima karata, ali sad je već... Nemoj, ja znam, ja imam pouzdanu informaciju da je ostalo manje od petine karata. Jeste, jeste, još je manje, možda i manje od toga, ali treba da požurimo, a ne čekate baš poslednji dan. Naravno, vi koji ste van Beča, vi kod Ace, tamo imate broj, rezervišete karte i vas će vaše karte čekati na ulazu, ali nemojte se oslanjati da poslednji dan čekate karte. Nikad to nije dobro. Pošto mesta su ograničena, videli ste kolika je to sala i postoji jedan broj ljudi koji možda stane, a hoćemo da svima bude udobno. Tamo se pije i pićence dok se gleda predstava, mora da ste komotni, a ne da ste u nekoj stisci, tako da ja se nadam da će dobri organizatori angažovati barem još jednog konobara koji će ići i razgibavaču deliti ljudima, ali to je već deo do vas. Srđane, mnogo se nadaš, previše se nadaš, optimističan se čak i za moje standarde. Slušaj, dobro, čovek se nada dok je živ. Kako ja volim da radim u pozorištu, pa ti nemaš pojma. Oduševljavam se. Divni ljudi rade u pozorištu. Ja se nadam da će vam biti petak rasprodat Beč. Hoće. Ali znači, da ponovimo još jednom. Sreda, Novi Sad, solo show Mikrofonija, Gerila Bar u Novom Sadu. Četvrtak, Beograd, Ben Akiba, muško-ženski odnosi, nastupa više nas. Tu su Ivan Tomić, Jagoda Jovanović, Moja Malenkost, Marko Milošević ili će biti i Branko, nisam siguran da li je i Branko Krsmanović sa nama, četvrtak u Akibi, tema muško-ženski odnosi, tu sve pršti, a imam jednu ekskluzivicu da najavim, a to je, pomenuo sam, sad je skoro pa izvesno, Ujedinjeni Arapski Emirati. Šejčemo! Odo da se šejkira malo, jeste, 2. i 3. decembar, stand-up komedija Grupna terapija, Abu Dhabi i Dubaji. Karte imate, to je za sada na tiketsu njihovom, kako se to zove, Abu Dhabi, kako se zove, na mrežama ovim njihovim, a imaju grupi Srbi u Dubaju i Hrvati u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Da mi pozdraviš, Srđane, mog prijatelja Šejka Bin Zajeba. Imaš ti tamo neke prijatelje, koliko sam ja razumeo, rođake. Oni su razne stvari nama ovde pomogli oko Beograda na vodi. Evo sad smo otkupili od Etihada svoju firmu. Sad ću ti reći, ja s čovekom koji se Šejk, al rasprodah.
organizuje mi nastup, naš čovjek inače zašejčio se tamo. Da. Eto, tako da vidimo se i u divno, znači, Abu Dhabiju. Ima sad, da, decembar će biti veoma, veoma dinamičan i u ovim našim poslovima. Da, tickets FY, to je sajt na kome može, i platforma 800 tickets. Mm-hmm. To verovatno ljudi koji žive tamo koji znaju. Žive tamo, Abu Dhabi i Dubai, rezervišite, pokupujte, tek je tu prostor ograničen. Mm-hmm. Znači, ne može da stane hiljade i hiljade ljudi, pa onda očekujem da će to biti ovako. A pošto sam se ja ovih dana, druže moj, mnogo dao ovim Bečlijama i Austrijancima, da zaboravim na moj srpski narod u Srbiji, što kaže ovaj neki čovjek za koga imaš nešto ja navijam. Za njih? Naravno. Sad moramo ovdje mojim dragim, našim dragim muškarcima da dam opet, popust. Opet si se vratio muškarcima. Jesam. Sa ženama mi je išlo lepo, ali vraćam se ipak muškarcima. A da ti kažem, prva ljubav zaborava nema. Novi lot šljive burazeri. E, šljiva ti je ovogodišnja, ono je, ne to znam. To je odnosno trogodišnja, ali misliš ove godine? Ova koja je izašla ove godine, koja je u opticaju ove godine. Probate pa kažete. Kažete Mare Lagosi. Yes. Ne, Lagosi Mare. Ti si jednom ovdje prošle sezone rekao, ako ne bude kao što sam rekao, vraćam pare. Jeste. Bila je akcija vraćam pare. Ako ne valja, vraćam pare. I niko se nije javio, zato što ta publika zna, to su pametni ljudi. Nego poručuju još. E, znaš šta, vrlo je to jednostavno. Probaš i vidiš. Nema sad neko da te laže. Jao, vidiš što je ovako, vidiš što je onako. Da, da, bit će za sljedeću godinu ili ne, ne. Hrana, hrana, piće, to je jednostavno. Probaš, prijati i to je to. Ne tako, prija. Nije to vlast da ti treba 10 godina da shvatiš da te neko voze. Tako. Znači, nego ovo probaš. Posle treće. Odmah i sve znaš. Da, da. Ovo ima treći mandat i kaže daj još jednu. Daj mi još jednu. Pa ćeš, ne mešaj vlasti. Jao, treći mandat, Srđane, kakav treći, ko zna, ovo im je pa ne, oni krate treći. Te mandate, oni imaju. Da, da, mi više i ne znamo. Imamo neke demonstracije, imamo šta je ovo? Šta, jesmo to dobro. Mi dobili, a? Peđa Voštinić. Pa daj, jel došao, ne? Uvedi ga, ne mora da se sazuva. Hoće dođe Peđa Voštinić. Čekaj, još malo ćemo na pauzu, a tu nam je Peđa, jel? Ajde. Pa onda ćemo mi, da, ako ne žuri, nek nas sačeka da neka uđe do prve pauze, da ga ozvučimo, da uđe malo s nama da priča. Juče me zapratio na Instagramu, danas već došao razgovor. Kakav čovjek? Kakav čovjek? Ima mi majicu, onaj njegov nacionalni front. Nije bre nacionalni, to su bre lokal, oni su lokal, lokala, lokali. Znam bre, zezam se. Kraljevčani. E, da vidimo, Srđo moj, šta kažu, recimo, juče na novoj.rs Šolakovoj. Dobro. Vučić kao Milošević. Mnogo je gori. Kao Andrija Milošević. Ovakve pretnje i zastrašivanje naroda slušali smo i pred slom bivšeg predsjednika 2000-te. I mi smo primetili da ima dosta sličnosti, možda i sa onom 96.7., a možda i sa onim 24. septembrom 2000-te godine. Uglavnom, ljudi iz uredništvo Nove RS poredi ovom prilikom Miloševića i Vučića, pa prva stvar koja je tu negde važna jeste ako ja i Stajel, ako ja ne budem od sutra, pobede ovi, gotovo je. Sjetimo se šta je Milošević pričao. Ima NATO ovdje da uđe, ima da siluju vas, vašu decu, vaše žene, nekoliko puta. Dok pa, nismo pobedili NATO. Da. Ali kad je on odlazi, onda je rekao, a sad će NATO ne samo na Kosovo, ima da uđe svuda. Vidi, druže, ovako kako si ti krenuo, ušli bi nam stvarno i u dnevne sobe. Da. Sa Miloševićem? Da. Sa ovim su već ušli. Ove doveo Gerharda jesi pogledao juče Šredera dovodio Tonija Blera koji su nas bombardovali. Vidi s kim si u koaliciji. Pa mislim, to ti kažem. Dakle, on je davao pare ljudima koji su rekli rokajte ih. Mm-hmm. Dakle, kreva sam je pričao Gerhard Šreder i ovi. I onda je bilo ono... Meni je čast da sedim pored jednog Gerharda Šredera. Tako je. Tako je. Jel tako je, jeste, sve je tako bilo. Molim, lepo. I uglavnom, čak i Vojvoda za to ima razumevanje. Kaže, pokušavao je Vučić da napravi to od neprijatelja, prijatelja, da, znaš. Vojvoda, njegov, kako ti kažem, racio i ostalo nije baš nikad bio... Hajde, kao je izraz da upotrebima da ne bude uvredljiv. Znaš, to njegovo mišljenje o njegovom plodu, čedu, kako možda misliš? Šta je on, s čim ima da poredi ovako nikad? Šta je uradio dobro ikad? Da. Ikad.
Jel me razumeš? Da, razumem. Znači, napravio radikale, prekido predstave, šta ste... Ne. Da ima protjerivo ljude. Kakvi, pa ta njihova politika je kancer za ovu zemlju. Pa, naravno. Maligni tumor koji vučemo 30 godina i nikako da ga se oslobodimo. Da, ništa. Šta su radili? Idu ceo život i uništavaju. I uništavaju. Zavađaju ljude, svađaju. Završio je fakultet, to mu je jedino ono, znači, genije za prava bio da si to upotrebio za nešto. Nego si zlo upotrebio, druže. Yes. I eto sad kao... I lepo kad dođe, jao, jedva čekam Ćutu da vidim opet kad im uđe na happy. Neće ih zvati, neće ga zvati skoro. Niti bilo koga iz opozicije. Neće ga zvati, Mare, ali će on ući tamo. Ne isplati, da, ne isplati. On će da im uđe. Tatatatira. Kaže... Dečija televizija. Šta još, gde je još sličnost, kaže Vučić. Ne dozvolite da vam uzmu posao i novac, ne smemo to da dozvolimo zbog mladih ljudi. Zato imamo studentske kartice, rekordno nisku nezaposlenost, ali zato moramo više da radimo. I onda teča deli. 30. novembar 20.000 dinara, 1. decembar 10.000 dinara, socijalna pomoć. 14,8, 16,8, povećanje, provuče, povećanje. Inače, samo da kažem, od januara novo povećanje. Tako je. Samo im uvali još ono kosku. A poštari štrajkuju ili štrajkuju? Neće ljudi. Neće da ulaze u to što im daju milostinju. Neće, uporni su i štrajkuju. I spremaju se, već smo rekli, poljoprivrednici. Poljoprivrednici i poštari. Strašan pritisak. Prete im, vređaju ih. Svaki dan je frka neka i neko se od njih žali. Samo, braćo, snimajte telefonima. I kome možete to na mreže, policiji, nekoj ima časne i policije, naravno, rešit će vam. Ne, nemojte da mislite da sva policija to sad radi za njih tamo. Nikako sva policija, ne. Uglavnom, i policija će svako, pazi, sad advokati kreću u štrajk. Treba, bre, treba sve da stane. Vidi, ja se ne sjećam, druže, predizborne kampanje u kojoj su svi bili u štrajku. Bilo je, Mare, uvek je bilo, nemoj, uvek kad dođu izbori, predsjednik, svi uvek traži. Svi u štrajku. A znate šta ću da vam dam? Ovo, ovo ćete da dobiti. Evo, rotkve, strugane od mene. Inače, šta je još, Srđo, razlika, odnosno sličnost između Miloševića i Vučića, ne ruše neki s polja Srbiju zbog Vučića, već ruše nekog Vučića zbog Srbije. A Milošević je rekao, ne ruše Miloševića zbog Miloševića, nego Miloševića zbog Srbije. Rekao je tada predsjednik Srbije, odnosno Jugoslavije. E sad će tu biti jako interesantno da vidimo da onda to jel, pritisci na birače i Sloba isto, odnosno ovi njegovi su imali tu taj fazon, a ostaćeš bez posla, nema ovo, nema ono, jesi opozicija, ako si opozicija, sjetimo si samo neprijatelj. Svih, jao, deco, nemojte da rušimo, bit će još gore. Ne možeš gore od ovog da bude čovjek. Odakle to razmišljanje? Ne, nemoj samo ovo da diramo, možda bude mnogo gore. Pa zato što im je on to rekao. Zato što im on to, predsjednik im priča sa TV-a. Znači, zamisli, oni još od juče su na Paurinima od Ćutinog gostovanja na Happy. Kako je, šta je, ko je ovaj čovjek, zašto je on to ispričao? Šta se tu dešava, što je tu došao uopšte, kako je, koga je zvao? Znači, nema, ne postoji pristup medijima, što reče naš drugar juče ovde. Jedna baba je gleda samo Pinki i RTS i Happy i ona je u fazonu da će da glasa samo za Vučića. Ova kaže šta je rekla, joj ja gledam mentalno razgibavanje, ne znam. Da, pa nisam baš siguran, da. Ali da ti kažem, dobro reče Boban Stojanović juče kod Maje, da recimo 7 dana možeš da gledaš samo te kanale. Prosto se pitaš, je li sa mnom nešto nije? Pa naravno, ja pogledam vesti na Pinku i ustanem da aplaudiram, čovječe. Da. Bravo, predsjedniče. Neverovatno. Sve je super, sve funkcioniše. Raspačem se ono sve... kad vidim šta je sve potvaro. 10. je vest, neki poljoprivrednici štrajkuju i neki... Kako? Ne, to ni ne pominju. Šolakovi, Đilasovi, poljoprivrednici, besni, prepuni para. Ovaj je otvorio više stadiona nego što imamo lopti u Srbiji. Jeste. Nemamo rezervnu loptu, imamo rezervni stadion. Da, ali bit će još stadiona novih, to sam ti jučer rekao, raduj se. Svaki kvart će imati, što bi rekli, svoj stadion. Naravno, da deca šutaju loptu, to je nama važno, a ne nešto drugo. Dobro, hoćemo li onda ovde malo da napravimo pauzu? Prvu, šta kažete vi, društvo? Možemo da napravimo pauzu, a onda ćemo u nastavku, ako nam je Peđa tu, da uđe Peđa s nama da priča, ovdje na kanabe da ga postavimo i malo da razgovaramo i naravno da uključimo vas ovoga jutra, obratite im se jezikom koji mogu da razumeju ovi dobri ljudi sa vlasti, naravno nemojte biti prosti i nemojte... Pa je koji mogu da razumeju ili da budemo... Ne, Mare, odluči se šta hoće, ti si očekuješ kakve poruke, ovo stvarno nije u redu, šta? Ajde da vidimo, da, ja znam da ste kivni, ja sam, mi smo, ali...
da se ponašamo Srđane kao kultura. Ja se jedva dempujem, ali dobro. Saglasan, saglasan. Idemo na prvu pauzu i nastavljamo posle razgibavanja. Nastavljamo mentalno razgibavanje. Naš gost ovoga jutra, Peđa Voštinić iz lokalnog fronta. Nacionalnog fronta. Dobro nam došao. Bolje našao, stvarno. Baš mi je ono, drago i čast da budemo ovdje kod vas. E, vidi, nama je zadovoljstvo. Nismo se upoznali, ja kad sam bio u Kraljevu, dolazila je ekipa iz fronta ovaj, na nastup. Ja pitam gde je Peđa, kaže nije mogao večeras da dođe. Ovaj, tako da... A, pa to su one priče, znaš, kad ti stalno imaš potrebu da nekog ono lupneš po ramenu i da ga zagrliš, da kažeš kao to, ali nikad se ne desi ovako prilike, zato mi je mnogo drago. Do ništa, super, dobro nam došao. Bio si jutro si na N1, pa ajde da ove Šolakove medije obiđeš. Mi Šolakovci nekog kad uvatimo ovde, mi ga ne pušćamo. Da, i dobro se osjećam u takvim okolnostima. Mm-hmm. Šta se dešava na terenu? Na terenu se dešava ono što se dešava svih ovih 12 godina. Oni su u kampanji pa su u kampanji. Dobro. Samo što se sad svaki put srozaju do te mere, da ih prepoznaješ i dalje kakve su im namere, ali... Prevazilaze sebe. Apsolutno se pobeđuju svakog dana. I sad idu, slikaju ko je gde, na kojoj fotografiji bio. Kaže, vidi šefe, ovaj je bio na protestu, daj mu manju platu. Vidi, ovaj se slikao sa lokalnim frontom, kaži mu da je ovakav i onakav. Znači, to sad rade. Onda, bukvalno što reče Vladan, šesti raz, 603. Pa da. I fore su sve na tom negde nivou i uopšte i ceo taj odnos, a i ta jedna infantilnost koja izbija non stop naš iz... ali infantilnost može da krene i u kreativnost. Može. Ne treba je ono zamerati. Kad je čovjek jako mlad, čini mi se. Ili ono očuvano zdravi sve isti pamet. Ovde to nije slučaj. Videli smo juče ko Ćute i ovaj Vojvode Šešelja. Bro, to si onaj TV duel, ono je bilo da pršti. E, jeste. I stvarno, jutro baš razmišljam koliko je dobro i važno znati sve jezike i biti Bravo. Poliglota ovdje u ovom političkom društvu. Mm-hmm. Koliko god sad neko vam prijao ili ne prijao, konačno stvarno neko uspio Šešelju da govori jezikom koji on razume. I ne samo Šešelj, nego i oni koji razumeju Šešelja su razumeli. Bravo! Bravo. I zato smo mi ovoga jutra i stavili temu. Obratite im se rečima koje oni mogu da razumeju. Srki veruje da tu neće biti dve poruke koje ćemo moći da pročitamo. Ali da, ne vredi s njima sad upadati u to jesi li ti si ovo, ti si šmrko kokain. Ajde bre, Šešelj. Znači, tu je pristup s njima. Ok, nego da se mi vratimo na mačkicu. Ali to treba umeti. To treba umeti, da. Ja sam razgovarao juče sa nekim ljudima, da li bih ja to mogao. Boga mi, nisam baš siguran. Nisam, sve ono, koliko god se trudio da budem poliglota na terenu, nisam siguran da bih uspeo. Znači, treba biti malo ovaj, prema njima. Sjetimo se samo onog duela DJ Žex i Savo Manojlović. Mm-hmm. Znači, da je ta pristojnost nije mogla da dođe do izražaja od onog elita stajla. Znaš, a dizi, a baba, mahanje rukama i glasno pričanje, znaš, no, onda moraš... Nije samo elitizam, nego je to stvarno... Nije elitizam kao elita, da. Kao dve prave u prostoru, bukvalno nigde nema te tačke gde se ono zakače pa da negde nešto, neki čvor se napravi. Ne, svako priča svoje i naravno svako se obraća svojim. A to inače i u društvu kod nas postalo dosta simptomatično da smo podeljeni, ali ne u balone, nego bukvalno kao nekim, ono, ne znam kako bih nazvao, kanjon. Mm-hmm. I sad ljudi tamo stvarno organizuju, pričaju nešto, oni organizuju one mitinge, recimo u Kraljevu sad, za sljedeći petak. Mi ne znamo. Dakle, toliko dobro čuvaju da Kraljevčani ne znaju da će Kraljevčani doći na podršku. Dakle, nemaju pojma Kraljevčane da pitate, sem koje na privremenim povremenim poslovima, nemaju pojma da im predsjednik... A ovi na privremenim poslovima, oni moraju. Znaju, jako dobro, imaju to upisano u kalendarima, sve i da im je venčanje ili 18. rođendan tog dana neće. Otkazuj, vratite. Da, to je, pretpostavljam, odnosno ne pretpostavljam, ja znam koliko je još teže u manjim sredinama se baviti politikom, a još i lokalnom nekom politikom. Znamo kakve su i te lokalne kabadahije. Znamo naravno i sve ono što vi prolazite tamo i ti lično što si doživeo pre par meseci i cela tvoja ekipa. Pa kako u tom smislu, sam si rekao, za vas ovo nije ništa novo. Vi ste već 12 godina u toj borbi. Navikli ste na te teške okolnosti i rov. Ali kako ti se čini reakcija ljudi? Da li se nešto u Kraljevu menja? E, to je super. Zato što stvarno prvi put imam utisak, ali stvarno može biti da je lažni, intuitivni neki osjećaj, da stvarno ljudi imaju utisak ono zgađenosti, kao gotovo, brate, mislim, da li je sad trenutak sutra ili 17. decembra ili 27. januara, ali to je tu, na ivici su provalije, bukvalno im treba još jedna noga u
potiljak, gluteus maximus. Da bi se to negde srušilo. I imam utisak da se manje boje. Ali kad kažem boje, mislim da javno govore još uvek to ljudi ne praktikuju, odnosno ne izražavaju svoju podršku nekome, ali to da kažu, ma brate, pusti mene sa tim tvojim podrškama i otvaranjima, mislim, drugi put, mislim, ostavi to za nekog drugog, to je već izraženo. I to je stvarno bilo, kad su bili ovi protesti protiv nasilja, pokazalo se da onaj njihov veliki onaj promašaj organizovanja velikog kontramitinga, u stvari je dao ljudima sada alibi svuda po Srbiji da kažu, okani me se, brate. Ostavi me, ne moram ja to više. U osnovnom, kad pogledamo, dakle, od tog kraha tog mitinga, pa do toga da ništa od pokreta za narod i državu koji će okupiti sve, nema ništa, opet dobro, je nije, to lista. Okupio je, nemojte tako, ljudi, okupio je sve radikale. Pa jeste. Tu su mu... Tu je Srpska radikalna stranka, pa, ali nema pokreta, Srđo. Pa. A seti se kako je predsjednik to grandiozno najavljivao, pa, da će biti... Pa tu je pokret, ono, pa ko će socijaliste da stavi... Pa ja palmu. Mislim da je to bila ideja da uzmu socijaliste, međutim dobili smo Dačić premijer. Slušaj ovog šta sere. Dačić premijer. Mada nije on okupljio radikale, tu su oni. Da, tu su svi oni. Samo što oni. Se tu pridružio i ovaj šljam i svih ostalih stranaka. Skoro bilo nekog čuđenja kao ova prešla, ona je prešla. Znate, kad je neko bio taj to u bilo kojoj sferi života, u bilo kojoj drugoj stranci, na bilo kom poslu, on je sad u SNS-u. Jeste. I on nekako sad to zaokružio, hvala, znaćemo jako dobro da cenimo tako to što je. Se iskupio na jedno mesto, jer tu je i G17 i DS, sve što nije valjalo iz svih stranaka. Svi, svi smo pa tu. Da, oni kad kažu žuti lopovi, pa svi su kod vas. Meni, da, ja kad čujem taj deo od Miki Aleksić iz G17 stoji pored Ničića. Gde mu je Dinkić? Dinkić! Pa je, brat. On je tu to radi, on da to, na slobodi je. Pa šta radi? Imao je neku saradnju sa Emiratima, sjećate se. Čudi me, čudi me. Ko što i Toma vodi nešto za Kinu i Rusiju, ne? Nije sam. Neki savjet. Tu su i oni Bačević i ta ekipa, uvozi se, sve se radi, imamo posla. Da, ima tu puno posla. Pa, ko hoće da radi, ima posla. Vidim, ko hoće da čita ove, ovo što je ostalo od ovih istraživačkih portala, Bin, Krik, Cins, Novi magazin, Vreme, Nedeljnik, i to ima dobrih istraživačkih tekstova gde se sve to ljudi ti provlači i ta imena. Dakle, nije to samo Toma, jedan, ove, ne, tu je čitava ekipa kumova, Monako, ko gde valja drogu, ko gde hapse, koga, Francuska, Mađarska. Imaju ljude na svim mestima. Pa nije se džabe školovo, izvini, molim te. I to vikendima. Pa po stare dane, to čoveče. To vikendima, boga mi, izučavu, da. Izučavu grobarologiju. Da. Sjajno izašlo kako je pre, skoro je neko imali izbacio. Imali su matursku ekskurziju, obilazili su sva veća groblja po Evropi. Bio sam na Perla Šezu, svašta sam vidio. Ona slika, oni Morrison, ne? Mega trend, znaš, ekskursija. Odlično. Da. Dobri i vas da prepošteni. Da. Uglavnom, ko nas zajebavate? Ovo je nevjerovatno. Ti tamo imaš ozbiljnu konkurenciju. Da li će dosadašnji kandidat, odnosno dosadašnji gradonačelnik, biti ponovo kandidat ispred SNS-a, ako bude, jer on je ipak veliki čovjek, mnogo je stvari uradio i vi onda delite kožu na šiljak. Na kraju krajeva čovjek ceo mandat unosi omega-3 masne kiseline, šta je pojao? Neke losose. Do duše nešto jeftine. Jeste, ali tomu najmanje treba zamerati, ali stvarno. Dobro, mislim, ima to spisak, sigurno. Da, ima spisak, nego što to, u tim nekim okolnostima zamerati mu sad to nešto sitno što je, prate... Jer kad... toliko je čovjek. Ne, sitno da je pojao toliko ribe, umro bi od žive, čovječe trovanja. Istina, nego što ovo... I šta biše još nešto uz te losike? Čureće, da. Čurke, medaljone, tako čureći, nema. Medaljoni, lososi, daj mi najskuplje. Svako več. Da, nego to kad kaže neko da li će on da ono bude kandidat, nema on, nemaju oni tu slobodu da ih neko izabere, da oni kažu ja ću. Oni će poslušati šta im kažu i to 17. uveče, 18. ujutru, rasporedit će ih na dužnosti, to nema nikakve veze sa voljom njihovom ili u nekoj njihovom. Jer glasa se za Vučića, kako, kako će ljudi u Kraljevu glasaju za koga? Ko je tamo nešto prvi na listi sa lokala? Nama je direktan, Vučić. Nama je direktan oponent Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Dakle, on je kandidat za gradonačelnika. Oni i nemaju ovde to i kao opozicija, na primjer, kažu ovo je naš kandidat za gradonačelnika Beograda, Kraljeva, Kragujevca. Ili kandidat za premijera. Pa zato na kraju dobijemo Anu Brnabić kad prođu izbori, a do tad kao, ne znam, vidjet ćemo ko će biti. Pa znaju dobri Kraljevčani da on ne može da bude gradonačelnik.
jer je predsednik i ne može da se kandiduje na izborima. Promenjen je čak i taj ovaj zakon da ono ne moraš da budeš odatle bio nosilac liste, ono zbog pokreta izbora naravno, ali ovaj naravno da znaju da ne može da bude gradonačelnik, ali je neverovatno u kojoj meri oni računaju na taj neki niži oblik svesti koji uopšte ne kalkuliše, ne dobacuje do toga sad šta je, šta on može da bude. Nego ako to Vučić, to je u redu. Meni je to, ja za to glasam, pa ovi njegovi videće, on će najbolje znati. Prisustvovao sam razgovor u medicinskom centru, pošto sad idem na ove terapije i sad stvarno, to je odličan ono lakmus svega, to je izvedeno stanje društva u čekaonici. I osim to što jedni drugi sažaljevaju, a time izazivaju sažaljenje na sebi, ima i jedan koji jedva stiže stalno na terapiju na vreme, zato što živi u nekom udaljenom selu, nema prevoza, nema ovoga, nema ovoga. I ova sestra mu kaže, gotovo pa ono, bez imalo samilosti, kaže, pa dobro, brate, glasao si, šta mi sad tu kukaš na prevoz? Ti sad asfaltiraju tamo, evo, do 17. će sigurno dvorište da te asfaltiraju. On kaže, neće, srećo, nemaju oni sa Kraljevom ništa, ne vode oni računa o Kraljevu. On kaže, pa što si glasao za njega? On kaže, a za koga ću drugog? Pa samo jedan i postoji. Aha. Oh my. To je ta muka o kojoj mi pričamo. Znači, on nema svest da postoji alternativa zato što mu nije ni ponuđena. Tako je. Ili da citiram jednu drugaricu koja kaže, lako je tebi da pričaš šta ja treba da pričam s mojom majkom. Ja s njom mogu provedem pola sata dnevno, ovaj provede 6 sati. Tako je. I uz to plaši taj narod, igra se to na najniže moguće grane. Ako neko nije sposoban, dovoljno svestan, obrazovan, informisan, onda ne treba to da zloupotrebljavaš, nego da gledaš kako od tog građanina da stvoriš čovjeka koji će lakše da funkcioniše. Zloupotreba toga, i onda ja isto ne volim kad ljudi kažu, ja, ovi su krezubi, idioti. Mi imamo 1.200.000 ljudi sa osnovnom školom ili nezavršenom osnovnom školom. Zamislite, to 1.200.000 ljudi, znači ovde ne zna gde je levo. S tim narodom treba raditi, ali on sad to koristi. Ako ne budem ja, pocrkaćete svi. Evo, 10.000 dinara. Ha, vidim. I onda naravno ljudi kažu, šta si mi ti dao, bre? On mi dao ovo, dao mi ono. A on jadan, ono, prima 20.000 svaki mesec. Fora jeste u tome da minimum dostojanstva je, dakle, ispod čega ne smeš da ideš, je da bilo u kojoj sferi ili oblasti života da se zatekneš ili da se baviš, ne smeš zloupotrebiti ničiju bolest ili nesposobnost. Tako je. Dakle, kada ti imaš u kampanji korišćenje dece, osoba sa invaliditetom ili bolesnih ljudi, ljudi koji imaju manjih sposobnosti socijalnih ili mentalnih, ti si stvarno prešao svaku granicu. Kao pričaš o glavnom odboru SNS-a ili ovo kad nabrajaš, ja samo ih vidim po facama. Nema, ali jeste, ne, znam. Ozbiljno je dno. Naravno. Znači, ti, ono, zdrav čovjek ima 1000 želja. Znaš, a sad, a ovaj jedinu koju, možda ima 1000 želja, ali jedinu koju ne sme sebe da ispunije, da se podsmeva. A bolestan samo jednu da kresne sestru. Da. Čiju? Mi nikad ne znam što je ovdje. Ali da, bolestan. A može li se s tim narodom, evo ti si često na terenu među ljudima, sigurno ideš i u okolinu Kraljeva jeli, i po Srbiji se krećeš, može li se do tih ljudi doći? Ja sam u mom selu uspeo jedno 10 ljudi da odvratim kad im... Mislim, vrlo jednostavno im objasniš, onda oni kažu, aha, vidiš, može, pa nisam strpljivo, tako razmišljao. Strpljivo, i stvarno jeste fora u medijima, koliko se ljudi zakucavali u svoje druge zahteve prethodnih protesta i svega ostalo. Kad ti stvarno nemaš priliku da vodiš bilo koju društvenu debatu, na bilo koju temu, u nekom javnom prostoru, nego smo svedeni na to da smo nekako dobrodošli u dva, tri preostala medija koji nemaju nacionalnu frekvenciju, mi stvarno ne možemo s njima da provedemo, da sprovedemo tu strpljivost na terenu. I to je zapravo ono gdje nas oni navlače, samo da ih ne poslušamo u to. Idite vi do svake kuće, idite, obavezno pričajte, jer to kako smo mi radili. Pa vi to radite, ali kroz medije, tako što ste zaposlili te javne frekvencije i vi ste stvarno kod njih 6 sati dnevno u kući. Nama to nije neka šansa. I s druge strane, kad god mi pričamo o njima i o nama, mi nismo ta vrsta oportunista. Mi ne tražimo beneficiju vlasti, a njima je samo do toga stalo. Njima je samo do beneficije koju vlast nosi stalo. Nama stalo do tog društva. Kakvo god, kogod da ga očuva, vas dvojica, zato i jesu mnogo važne današnje majice. A donosi nam i poklone divne. Zato na poklonima ovdje stoji Mora borba i zato ste stvarno najdostojniji da nosite ove majice, jer ste pokazali jedno duže vrijeme da je borba na svakom polju važna. Dakle, svaku u svom polju nek napravi svoju borbu i
nek razgiba šta bude mogao, pa ćemo da... Pa ćemo pokiravimo. Daj, Srđe, da malo to slikamo, daj nam ovu... Da, ovako, znaš kona je ček. Hvala, evo ga, da, dobili smo. To je taj. Uručenje. Može ovo se zoomira malo, da vidite, evo, Sanaderova mačkica, gledaj, evo ga. Mačkica lokalnog fronta. Lokalnog fronta, jebi ga. A s druge strane... A ima i s druge strane, dvostrano je štampano. E, tu je podlica lokalna. Ima se lokalna podlica. Ima se, može. E, to ćemo da stavimo ovde, hvala ti. Jao, divno, to ćemo negde u scenografiju. Moramo negde da to treba neko. A već koliko sutra ćemo majice da probamo u programu Mora borba. Hoćemo. Naravno da Mora borba. Ovako je, evo i ovo. Hvala ti, evo, moj dobri. Jao, divno. Srđo. To je kvalitetan pamuk, to je čovjek doneo. Mora borba. Evo, ja ću da otvorim. Nema šta, odmah da se vidite. Čekaj, bre, da vidimo. Ali gu pocepa. Mora, pocepa gu. Ja moj nosim u kes. Odlično. Sa tenkom koji je Ponoš istopio. E, čuva se. Mi čuvamo svoj tank i obilazimo ga redovno. On je u kasarni. Bravo. I obilazimo ga redovno da imamo slučajno da mu nešto ne fali. Misliš, Srđane, na onog hrvatskog državljanina NATO lobista? Znam što je topio tenko, onaj topioničar. Lako je njemu. Hvala. On ima gde da ode kad ne bude u Srbiji više. Onaj Voštinić je jutro spretio tenkovima da će da izvede na ulice. Ovamo je... Reci mi onaj napad na tebe, kako se to završilo? Nije ni počelo, sem što je bio napad. Ako misliš u pravnom smislu. Je li istraga u toku, kako se to ono kaže? Čak nam ni to ne kažu. Ja još nisam saslušan. Dakle, mene tužilac još nije, odnosno tužiteljka još nije pozvala da pita šta je bilo. Majke mi. Znači, posle onog razgovora u policiji više nisi ništa išao da... U bolnici je bio razgovor sa policajcem i od tada više nije. A kaži mi samo, da li se to vodi kao krivica ili kao prekršaj? Vodi se kao krivica zato što ima teških telesnih povreda, ali se za sada, koliko sam saznao, vodi kao teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. Iako veštak koji je prvi pogledao fotografije i mesto osvetljenosti i tragove kočenja, rekao: ne bih da te brinem, ali ovo nema veze sa saobraćajem. Naravno da nema veze sa saobraćajem. To mislim, da, nije bilo kao, sreli smo se, nisam znao ko si, pa nego očigledno je bio napad. Čak i da nije znao ko sam, mislim, ja to stvarno sad ne mogu da im učitavam u glave. Potpuno mi je nekako sve jedno. Namera je postojala, a tu nameru bi stvarno valjalo da ispita tužilac. Nemoš tek tako da ostavimo da je... Najstrašnije je što su to neki mladi policajci, znači što bi trebalo da bude zadužen za bezbednost, da kažemo različno. I još problematičnije od toga je što se sada, kada je delo protiv bezbednosti saobraćaja, onda sve svodi samo na jednog čoveka, to je vozač. Svi ostali su, možda budu navedeni kao svedoci, ali se u istrazi ne pominju. Da, i to što ste oni pretili, pljuvali, te vređali. I to što ih je bilo dva automobila, i to što ih je bilo sedam, a ne jedan, to sad sve nekako ostaje sa strane. Kada bi delo bilo drugačije, bilo bi više, ali da sad... Dobro, ja se sjećam kako je predsednik moj rekao, i ovaj Voštinić, nikoga nije napadao, tu momci neki malo popili, pa eto. Mislim, i naravno to je odar... Tako je bilo i kad su šibali Vazuru, ono, ispred Partizana, što je dokri čoveka koji nije ni udario. Pa nije udario. On nije. Velja nevolja jeste. Nekako tako. Mislim. Jeste, da. I tu se naravno relativizuje cela ta situacija. Naravno, samo dižemo mi frku. A pazite ove momke sa Kablara. Pratite ih verovatno. Oni su bili gore, pokušali da spreče rušenje Kablara. Ne mogu drugačije da nazovem taj vandalizam gore. Oni su odmah privedeni, započet proces, u nedelji dobijaju jedan, dva, pa i tri ročišta, u jednoj nedelji, da bi ih se što pre osudilo, da nekako dođe to do političke koriste. To je onaj dečko sa bradom, da, ispratio sam da su... Divan moment, mislim, stvarno je... Pa jeste, to su... Stvarno rade u interesu prirode i te zajednice koje živi tamo u okolini. A oni su načinili najveće krivično delo, a to je sprečili ove u zloupotrebi vlasti. Ne, strahota je to, onaj vidikovac koji se planira, majko, mila. Divan vidikovac će biti na Kablaru. Šta fali da se popneš na planinu i pogled, ne znam, nekako mi to zvuči bolje, ono, rušiš planinu, jebe si normalan. Da, danas smo nešto baš pričali o tome. Zavisi šta je stvarno ljudima bitno, koji su mu prioriteti u životu. I kad oni sruše sve ove koje neko normalno društvo može da ima, to je zdrav, čist vazduh, voda, reka, ovo ono, oni se svedu bukvalno na interese i stvarno su počeli tu, zato sam i par puta, iako se ova nesrećna žena na mjestu premijera ljutila zbog toga što sam rekao, zato su oni sveli na takvu pornjavu od društva. Ovo je takvo orgijanje i oni su potpuno lišeni nekakve savesti u smislu, pa nek eksplodira sve posle nas. Da. Mi sad,
vitlamo, ovo je naš, žurka je, žurka, žurka, žurka. Oni nekad se prosto imaš utisak, ovi misle da će zauvijek da vladaju. Prosto ne odaju taj utisak kao, aha, vidi, sutra bi čovječe mogla da se promeni, pa treba da živiš s tim ljudima. Evo u Bavani što smo imali ovu situaciju, pa smo ovdje mi dva dana zezali ove likove. Pa čekaj, došao si komšiji da blokiraš kuću, čovječe, sutra će vlast da se promeni, moraš im da živiš. Ali to je baš ponašanje kada nemaš svest o tome da ćeš zauvijek da vladaš, nego da ćeš još kratko da vladaš. Kad ti padnu kriterijumi i kad si spreman na sve, ti znaš da je to odstupna bitka. Znači, to je rov u koji se zavlačiš posljednje. Jer zašto bi inače blokirao komšiju ako znaš da ćeš sutra s njim da živiš? Ili ne planiraš s njim da živiš, ili ti je to jedini način da opstaneš u tom svetu. Moguće. Pošto nemaš druge adute za opstanak u ovom društvu, sem da budeš član partije, ti moraš to da radiš. Mm-hmm. I kad ti kažu idi blokiraj ti, ili ova jedna direktorka što ili je podala ostavku, izvini se. Ili idi izvini da. Se, izvini se. A jeste ispratili juče što je opet bilo, opet su blokirali ovom pa hitna pomoć, pa su snimili da je isti lik u ulozi vozača hitne pomoći. Da, isti lik. Šljiva, da. Zapamtio sam. Da. Neki nesrećnik, da. Da, isti lik i opet isti on dolazi. Da. Ovim poljoprivrednicima se nesrećem isto preti, poštarima se preti, oni zovu, šalju poruke, nemoj ti ovo, te znaš da si sve dobio od vlasti i tako dalje. Pa i s nama ko se slika isto to. Oprosti što se prekinu, isto ta priča, znaš, slikao se s nama, bio na našem okupljenju, ne znam, nešto, kao je sa, ovaj, sa frontom, oni su ovakvi, a ti njemu reci, šefe, vidi, ova žena bila na protestu, kazni je, ovu otpusti, ovoga smeni. A to nisu ni liste, to je više onako potkazivački, ali ono... Za goli odmah. Da. Denucijanti. Ja se sjećam, 90-ih je RTS krenuo da pravi crne liste glumaca koji su protiv Miloševića i jednog po jednog su stavljali na tu listu i onda je došlo do situacije da više nema glumaca koji nisu na toj listi. Mm. Ili da ih je toliko malo da imaš da dve monodrame. Ono, da nemaš s kim da radiš više. To ti kažem. Znaš, tako. Ne mogu oni jadnici sad trenutno da dobace. Oni su svoj društveni model uspeli da dostignu. Huliganstvo. To im je bilo nedostižno za života i kroz detinjstvo nekako volili su da dobace dotle i uspeli su. Mislim, top i dobro to kontrolišu. Uspeli su stvarno u životu. Ljudima kojima su profesori, sudije, akademici neokaljanog obraza ostali i dalje ideal nekakvog razvijenog društva su njima zapravo nedostižni san, razumeš? Uh-huh. Ali su im i prirodni neprijatelji, čini mi se. Pa prirodno je. Da. Potpuno, mislim, kome ćeš drugo da se obratiš osim... Tako je, zato su i krenuli sad na ekipu iz Pro glasa. Toliko, znaš, ko Bijela je zlo, Majić je zlo. Svi, on ima pare. Ovaj Majić, Bijela, ovaj ima lovu, ovaj je pustio Gnjilansku grupu, ova profesorka ne znam šta je, za svakog imaju nešto. Jel? On kad priča o Majiću, to je napukla cista. Da, da. To je neverovatno. Samo počne da curi iz njega i on se potpuno više ne rukovodi PR savjetima tog jutra, nego ide taj neki ponese očaj nedobačija do takvih ovaj, ljudi ili do ovih potpisnika drugih proglasa i on to znajući da ne može dotle, on samo počne da curi i to se usmrdi sve. I to onda izlazi. Biće zanimljivo kad Majić bude sudio i onda mu dolaze ti neki koji su ga... ispred njega. Znaš, bit će zanimljivih situacija. Srećom, on je u sudu gdje neće imati tu vrstu predmeta. Mm-hmm. Mislim, aha, dobro, da. Jer njegovo zvanje ipak nije... Vidim da su i neke krivici. Sudije reagovale oni ustavni. Ustavni. Ima i tu za njega. Ima koliko god, ali ne mora saslušava makar tako. Da, dobro, mislim da sam ovaj... Srešći ih u sudu, o, gdje ste? I neke čekate. Sudije su se ostrvile na Majića. Pretpostavljam da su to, jel... ljudi odani državi, ljudi sa svojim mišljenjem. Gde su objašnjavali, ljudi sa svojim mišljenjem, gde su objašnjavali kako to nije u redu, da jedan nije. Sudija vodi opozicionu politiku, samo što ja ne vidim da se ovdje više vodi opozicijona politika, ovo je spašavaj se opstanak. Ko može, ovo je opstanak, hvatamo se bukvalno za slamku spasa i naravno da je dobro što i ljudi koji različitih političkih nekih uverenja i razmišljanja su uspeli da se nekako... Ja im na tome čestitam. Jeste. To je stvarno bilo u prvo vrijeme kada su najavljivali jedinstvenu listu, bio sam sumnjičav, moram da priznam, i znajući kako otprilike funkcionišu u tom svetu i neke sujete i istorija nekakvih neraščićenih računa, odnosa i svega, bio sam malo skeptičan. A stvarno moram priznam svakome koji je uspeo da suzbije sebe kako god i koliko god, da formira kakvu takvu neku koheziju, ja mu na tome čestitam. Mislim sad spreman da komentariš više od toga, zašto i ne znam kako su tekli unutra dogovori, pri čemu se zalažem da dogovori budu javni. Jer bismo čak i mogli da kažemo
Bravo, bravo. Jeste. Da, da, brate, ko zna šta tu ima kad se sedne. Brate, malo si, znaš, ili nije više fair što si ovo, nije fair što si ono. Ali pošto nama javnost odsustuje, brate, iz ono institucija, zamerati opoziciji na nedostatku transparentnosti, bilo bi baš ovo. Inače, baš sam to stavio kao temu koju treba pomenuti. Mi inače, primetili ste, nemamo javnu raspravu u društvu, ni o čemu. Ni oko čega. Da, da. Ni o jednoj stvari. Dakle, od toga gde nam je država, pa i ti pregovori oko Kosovu u Briselu, to ništa ne znamo. Ugovor, ni jedan ništa ne znamo. Ne znamo šta je bilo sa ovim Air Srbija, što je opet naš od Etihada. Da ne pričamo o Beogradu na vodi, Beograd na vodi, sajmu. Ništa airport. Ne znamo. Vansi Airport. Mislim, jedna od važnih stvari je bila za lokalne politike, bilo je u Niški aerodrom, Kraljevački aerodrom. I sad, aerodrom, kako da, mislim, nemoj da mu to... Mislim, zbog toga sam nećeš biti gradonačelnik. Nećeš biti gradonačelnik. Sam kandidovao da tu nešto. Ove, da se izborimo za lingvističke norme, a ne za neke druge. Da, bravo. Ove, a fora je u stvari što oni verovatno u tom ugovoru, mi to sad ne možemo znati, imaju neke klauzule koje definišu sposobnost razvoja, odnosno omogućavanje razvoja lokalnih aerodroma u nekom području. Čik, kad si prodao, nisi prodao samo zgradu, i, nego neke kapacitete. Sad oni neće da ugrožavaju te kapacitete. Takvih ugovora, koliko god hoćeš. I ono isto kad počnu da se hvataju za Kosovo, ono, brate, molim vas, prvo recite šta ste sve potpisali. To je važno. Gde, kad ste potpisali sve da mi čitamo nego. Tačno. Pa da kažemo onda... Ništa nije potpisao, sve obećao. Šta si naobećavao? Kad ljudi kažu, vidim to, šta, kako ćete da rešite Kosovo? Pa kako to pitaš opoziciju, otkud ljudi znaju? Ne znaš šta je potpisao. Znači moraju prvo da vide šta je on tamo naobećavao. Mi vidimo da nam ovaj dobri Amer Escobar kaže, a pa to je za vas sad zakonska obaveza, on je prihvatio i to se implementira. Šta bre, pa ne znamo ništa, nismo čuli, nije stiglo do skupštine, nije, da ne pričam da, o javnoj raspravi. I onda, ne znam, isto je sad bilo pitanje, jeste li za istopolne brakove? Ja sad ne, ne može to kao ne, da i ne. Znači, mora se otvori cijela jedna rasprava o tome. Dođemo, da vidimo i mi u društvu koliko tih ljudi ima, da oni žive slobodno. Pa da, nemoj, pa jedno po jedno. I šta to podrazumeva? Da, jer kad kažeš to, recimo istopolni brak ili bilo koju od nekih ljudskih prava koje bismo danas mogli da stavimo u korpus sloboda zapravo, mi bismo mogli da pitamo, dobro, šta to podrazumeva? Ljudi obavezno uzmu nešto sa čim se ne slažu. Tako je. Iz toga, a to je recimo usvajanje dece, gde imaju još uvek nerazjašnjene psihološke, sociološke i druga stanovišta, a i kako bi ih imali razjašnjena? Kad ne postoji debata ne o tome. Postoji debata. Ne postoji ni jedan psiholog, pa neko kaže da je to ovako, neko kaže onako, a mi kao laici da saslušamo one koji to znaju. Naravno. Na primjer, pa kažemo, vidi, sad imam stav o tome, pre toga ga nisam imao. Za sad da ga imaš samo tako što si zauze ostrašćen stav. A šta je ostrašćenost kod nas, osim što je ono standard? To je nedostatak argumenata. Mm-hmm. Strast je nešto drugo, to je ovo što mi... Da, da. Pa i informacije, generalno, znaš, ma to, brate, to je bolest, to se leči, udriga lopatom i da vidiš kako ćemo prođe. To je to. Neće mu pasti više na pamet. A onda imaš drugi pol, znaš, onda imaš ljude koji kažu, aha, to su ovi iz SPC, znaš, i sad je onda cijela SPC osuđena zbog toga što je ovaj to izgovorio. Dakle, potpuno ono dihotomija društvena koja ne... Sve se rešava time što sede ljudi za otvore, ono, okruglim stolom i razmenjeno argumente, da. Činjenice, informacije. Ma ne slažući se maksimalno, ali razgovarajući. Naravno. I onda nakon te javne debate, onda to dođe kao neki predlog zakona u Skupštinu, pa se i tamo vodi jedna normalna polemika sad na političkom nivou i onda kao društvo dobijemo neko rešenje. Ova varijanta, znam ja šta je najbolje za vas, da. Ono što ja ispregovaram. Čekaj, druže, polako. Sve da si pa najpametniji čovjek na svetu. Da si stvarno supermen, ko što misliš, pa ne moš sad takve stvari da rešavaš. Leči sterilitet, skida sa pederastije pogledom, znači sve, tako da... Sviđaju ti se, dečaci, slušaj šta treba. Popi čaj, rakiju prvo popi. Prvo rakiju. Posećeš vino. Aj malo da uključimo i gledaoce, da vidimo da li su se obratili jezikom koji može Marić da razume. Evo, Radomir nam piše, za Ćutu i vas dvojicu pečenje u Čačku, kad hoćete nek dođe i dečko iz Kraljeva, pozdrav, hvala. Pa evo, ja ne znam šta ću da radim dok oni krkaju pečenje, ali dobro, neku salaticu meni, Radomire, da spremiš. Kaže Aleksa, ajde pročitajte ovo. Sad vam je okej kad neko gostuje na Happy-u, a juče se zblažnjavate na gostovanje Radulovića na Pinku. Ma ne govorim ja dalje, to je u redu, nije u redu, ljude njih tamo uopšte ne zovu. Dakle, njih uopšte tamo ne zovu, uopšte nije bitno da li u redu ili nije u redu, važno je da ih je Ćuta istovario. To je najbitnije u celoj priči.
A sad vidi iznenađenje kad neko iz opozicije dođe na Pink ili na Happy ili ne znam. A prestalo da bude važno šta kaže. A uopšte ne bitno. Samo da li je došao. Znači. Tako je. Kao da je sad ovo što smo danas mi u studiju važnije od toga šta smo izgovorili. Tako je, uostalom ono što je jako važno, Ćuta jeste došao na Happy, ali je rekao, Marić, ti ćeš biti lustriran. I ti, i tvoja trovačnica od televizije. Realno, poliglota. Dovoljno, dovoljno. Kaže, slušaj, Milica, pozdrav svima. Peđo, nisi svestan koliko si smorenih pesimista motivisao da se pokrenu i bore. A s ovima više nema šta da se razgovara. Sve što imam da im kažem dobit će napismeno 17.12. Hvala mi li Peđa. Kaži mi, Peđa, vi ste se odlučili i ovaj put da ste samo na lokalnom nivou. Da. Nemate svoje kandidate na listi Srbija protiv nasilja? Nemamo. Dobro. Je li prosto to bila neka vaša odluka ili... Nismo ni došli do toga da moramo o njoj konačno da odlučujemo jer nismo ni bili pozvani. Pa je u to neku ruku i bilo i lakše ne odlučivati i ne smarati sve ljude koji su bili ni tamo, ne znamo tačno šta činiti. S obzirom na to da je ovo stvarno ono bara male zapremine velikih i gladnih krokodila da bismo sad mi ono nametali neku svoju volju. Stvarno, još jednom pozdravljamo svakom koji je uspeo da se organizuje, proguta šta god je trebao da proguta, da bude koliko toliko... jedinstveno oko stava da mi nemamo sad priliku da glasamo za, nego protiv. I ja sam potpuno svestan činjenice da u toj samoj koaliciji međusobno ljudi bi rado debatovali o temama na potpuno suprotstavljenim pozicijama. Jasno. Ali dajte da dođu u Skupštinu pa nek tamo debatuju. Tako je. I to je nešto na čemu je Front zapravo i osnovan 9 godina će sad biti za neki dan. To su ljudi koji imaju mnogo različitih stavova i nemaju obavezu da glasaju u Skupštini za neku odluku o kojoj smo se dogovorili unapred. Mi nemamo unapred donesene niti naredbe, niti odluke, nego ljudi dolaze sa slobodnom svešću, a prethodno o tome diskutujemo u svojoj kancelariji. Tamo izlazimo nekada i sa različitim stavovima. Čak na samoj Skupštini izlazimo sa različitim stavovima. I različito glasamo. To je demokracija. To je bilo po meni nekakav domet, jedino što eto nam zameraju da to ipak nije za ovo doba, nego za neko drugo. Možda je za ovo doba primerenije ova vrsta ujedinjenja za početak, pa ćemo vidjeti. Tako je, ali ovaj deo ćemo uraditi, proći će to. Tako dobro što praktikujemo jedno i drugo, baš u ovom izbornom ciklusu i to da se nekako praktikujemo ovaj vid demokratije na lokalu, koji dosta zapostavljaju sada ljudi, čak i ljudi iz opozicije kao pa pusti, važna je sad republika jer od nje sve zavisi. Jeste, važno je, ali nije da sve zavisi, jer onda ste praktično i sebi, a i svima koji se bore za sopstveni grad, mesto, reku ili šta god, uništili šanse da na svom lokalu odlučuju o nečemu. Dakle, ne bi valjalo da se radi. Dobro je praktikovati i jedno i drugo, jer mi ćemo imati priliku i da se zalažemo za ovu vrstu parlamentarizma koja je participativna demokratija, a imat ćemo i ove neke druge stavove. Bilo bi čak dobro, ja mislim da bi bilo dobro, da su svi koji su sada stvarna opozicija bili bukvalno na jedan tasna. To bi bilo nepobedivo. Ja potpuno mogu da zamislim situaciju u kojoj sede Pavle Grbović i Milica Zavetnica i debatuju. I to dešavalo viđali, se to, to smo gledali. Doduše na Novoj. Mogu da zamislim to i onda će ovi reći svoje, ovi svoje, ali tu nema. Ok, dosta je to oštro. Sjećam se, kod Olje su jednom bili Đilas i Boško Obradović. Dosta je to oštro, ali ne u toj nekulturi koju su ovi dobri ljudi uveli. Čak moram budem pošten, ni SPS tu nije u tom smislu baš tako ono Orlićevski i Jovanovski. Nije, ali šta je taj SPS? To je fenomen. Ne, to niko ne može shvatiti. Taj deo je meni problematičan. Ja nešto sad im predviđam manje nego... Može, znaš, ima i na struju, i na baterije. Ja, nevjerovatno, da, ko su ti ljudi i dalje što za njih glasaju? To su neki odani ljudi, ono, nekoj ideji, šta li, ne znam. Koji ideji? Koji ideji, mislim? Pa kažem, ne znam. Ja razumem tu vrstu uvezanosti. Znači, to kao kad imaš negde stabilnu strukturu ničega. Stranka Sir Olivera, tako mi deluje. Da, a to ko neka mahovina, znaš, razvučena svuda, ti u principu nešto i ne obraćaš pažnju, jer to nije niti jesti. Lepa. Ali je uvek dobro što uvek gledaš koja je strana sveta po mahovini, razumeš, gde je vlast. Eto njih. Oni su više kao neki lišaj. Okrenu, ne? Na severu su stalno. Da su oni malo probali u opoziciji, ništa im se nije dopalo. da. Ali verujem da će i oni ove izbore biti manje nego što je to njihovi tih 10-12. Sigurno Kraljevu značajno više, jer im se rastvorila ta struktura po selima. Sad ovi su stvarno otimači svega. Ovi sad tovare, Bajatović, Lopov, naslovi u Kuriru su svaki dan, ima po SPS-u cepačina. Meni pre neki dan SPS aktivista
prihvatio poklon novog nedeljnika Vreme i rekao, pa dobro, ajde, pročitaću ako baš insistiram. Nisam nikada, ali evo... Evo, pročitaj, duše, ništa nisam više. Nikad je dosta neobičan odgovor. Da, nisam nikad. Dakle, ja sam video i pečat. Iz Kraljeva, jel? Iz Kraljeva. Sam ajde, druže, vreme ti je da probaš, ne boj se. Ne boj se, nije dođi ništa sutra, strašno. Pa šta nam radi ovaj Vučić? Da. I obraćamo vi da im poklanjamo. Kako se kotirate tamo na izborima? Hoćete da pobedite, hoćete osvojiti? Mi hoćemo, ali nekako to nije samo do nas. Mislim, naše šanse ne definiše naš kvalitet, niti dostupnost, nego izborni uslovi. I mi, ako se za nešto borimo svih ovih godina, to je to da izbori stvarno posluže tome čemu su namenjeni, a to je da ljudi dobiju zastupnike u javnom prostoru. U prvom mahu mi smo bili samo hteli da imamo i taj neki glas koji govori u skupštini i to smo uspeli još kako se organizovali. Sada to već ozbiljna priča i nekako mi glupo da sad hvalisavo uđem u to pa sad kao mi sad stojimo ovako i onako. Moraš ko predsednik. Ne mogu, zato što nije fair. Nije fair zato što bih ja na taj način promovisao nešto protiv čega se ne slaže. Ja ni istraživanjima ne mogu u punoj meri da verujem. Ako bih verao ovima kojima su mi bili dostupni poslednja 2-3 dana, ja bih sada ono još i počeo da overavam stvar. Ali dobro, s druge strane, ja sam potpuno svestan da to bez ljudi koji stvarno treba da izađu na te izbore, mi ne možemo. Mi nismo mi ta ekipa koja će da ponudi sebe zarad svojih beneficija. Evo, zato smo mi tu. Kraljevčani, imate ovog divnog čoveka, imate divnu ekipu. Ako želite da vam takvi ljudi vode grade, možete da dođete i kažete imam taj problem. Imamo vi u Kraljevu bar imate tu sreću jeste, da imate ovaj... tu sreću. Naravno, ima još... Nije fora da me postidite. Lokalni front ima svoju listu i Srbija protiv nasilja ima također svoju listu na lokalnim izborima. Ima, nije ona preslikana sa ovog republičkog nivoa, nego je to možda tako kao neki efekat ocijaj ove republičke dobro. Liste, pa jedan deo tu ima i... Što bi bilo super da sa ta dva dobra rezultata možete da bilo bi ozbiljno... Bilo bi baš divno, da. Ako ne da sami tu već formirate vlast, onda da imate jedan rezultat gde ćete biti neko ko će prvi pokušati da sklopi većinu. Ja jedino što mogu da vam kažem da mi stvarno dajemo sve od sebe. Verujem. Znači, ne postoji ni jedno drugo obećanje sem da stvarno činimo sve što je moguće da vidi da to se učinimo. To, druže. Da. To ljudi vide svaki dan i evo stiglo ti je puno poruka, mnogo pohvala, podrške. Kakav car čovek, Dragan piše, baš nam se namestila emisija. Da, mi nismo očekivali Peđu danas. Da, jeste. Što je divno. Ali vidi kada je čovek ušao, mi se ponašamo kao kultura. Izvoli, uđi, sedi, pojedi, tako popi. Je. Znaš kako je kod nas domaćinska. Klonirajte ovog čoveka. Dobro bre, čovjek vam doneo poklone, a vi ni rakijom da ga ponudite ne smemo u programu. Ponudit ćemo ga, naravno. Zorislava kaže, majca je fenomenalna, gde mogu da je nabavim? Rado bih je nosila Zorica iz Novog Sada. U svim bolje snabdevenim lokalnim frontovima. Eto, znači, lokalni front ima, pretpostavljam, i u Novom Sadu neku ekspozituru. Ma imamo prijatelje mi u celoj zemlji, u stvari. To je možda naša najveća snaga. Mi imamo sada zahteva... Jatake. Imamo zahteva za pomoć u Kraljevu toliko da to ono prevazilazi čak i neke lokalne potrebe, a i možda čak malo urušava priču o lokalnoj strukturi lokalnog fronta. Jer nije normalno da mi dovedemo 150 ljudi iz Novog Sada i Beograda da budu kontrolovani. A ja sam lepo rekao nacionalni front, mada ima drugu konotaciju. Pa zbog te konotacije smo se mi i pobunili, ne zbog nečeg drugog. Inače, da postoji ta neka energija u celoj državi, pa i ovo i vi dokazujete. Dakle, tu vrstu nekog raspoloženja, saglasnosti oko nekih osnovnih stavova, nepretencioznosti, zastupanje jednog stava koji nije ni ideološki tako ostrašćeno zastupljen na bilo kom ono ideološkom polju, nego nekako više ljudski. Ja bih najviše voleo kad bismo mi mogli da kandidujemo ljudskost, jer toga baš bukvalno nedostaje. Zato mi kandidujemo tebe. Odnosno, ima, kažeš, puno upita za pomoć Kraljevčana vama. Pa eto, ljudi, dajte im vlast, pa će moći da vam pomognu na nivou institucije. Tako je. Pa mislim... Upravo to. Inače, ta energija o kojoj pričaš i taj jedan osjećaj, jel daj neku normalnost i nepretencioznost i tako dalje, sve se to osjećalo ovih meseci za vreme protesta. Među tim ljudima, ja se na ulici tako dugo godinama dobro nisam osjećao. To, što kaže onaj jedan lik, kad ti čovjek od 2 metra s ovolikim bicepsima, kad te nagazi, viču, izvini, bato. Znači, svi su nekako došli tu sa istim nekim razlogom, daj da živimo jedan normalan život, miran, bezbedan, da su deca srećna, mi, ono, da to nešto može najosnovnije da se funkcioniše. Došao jedan divan čovjek u Kraljevo skoro, arhitekta, hoće da nam pomogne šta god da budemo radili, radi uglavnom po Bliskom istoku i
u principu ga ne zanima bilo koja beneficija vlasti, sem što stvarno voli svoj grad. I razgovaramo u nekom trenutku i slušajući njega, osvestim otprilike razlike u političkim poljima koji ovi magnetišu i koje mi magnetišemo. Mi se bavimo ljudima kojima malo treba. Znaš, malo ti treba nekog dostojanstva, neko da me poštuješ, brate, pa možemo da se sporečkamo, ali nekako nismo divljaci tog tipa. Yes. A ovi se bave ljudima kojima mnogo treba. I za to mnogo će uraditi šta god. Razumeš, nemaju skrupula, nemaju nikakve ograničenje. A mi se bavimo ljudima kojima malo treba. Daj me čovječe, samo ono poštuj, kaži profesore, dobar dan, tako dobar dan, je. Izvolite, uđite. A ne odeš na 182. godišnjicu SANU, na primjer, pre neki dan i kaže održati besed. E, baš sam na početku rekao. 182. A šta je to? Demfovanje akademika na listi Proglas. Mm. To je čisti ono, daj da demfujemo malo, da ublažimo. Ja sam pričao s akademicima. Ja sam pričao s akademicima. Kao ne očekuje se odgovor SNS na Proglas, pa vidjet ćemo kako će to ići. Inače, da te pitam još što se tiče ostalih mesta, gde opet na lokalu može nešto da se uradi. Naravno, u Beogradu je, ja bih rekao, raspoloženje u gradu, ja sam svaki dan u gradu sa ljudima, tako da je vreme za promene. Pričali smo o Kraljevu, u Kragujevcu se opozicija skupila, jel tako, isto na jednoj listi, čak malo prošireno. Ne imaju više nekih, ali te one imaju neki sinergički odnos koji je pozitivan, pa sad kako god da je pozitivan je dobar, pa možda tamo isto to se desi, ali ja stvarno, kad god me neko pita za procene, kao vi jutros, ja se stvarno nekako uzdržavam, ne zbog neke naše skromnosti, nego zbog toga što to stvarno nije oblast kojom se ja bavim, niti se razumem, meni čak vrlo skeptično i uzimam rezultate istraživanja. Ja sam aktivista. Mi smo ljudi na terenu. Mi smo sa tim ljudima. Mi skupljamo njihove potrebe, artikulišemo ih u javnost i to se zove političko zastupništvo. Dok ne dođeš u poziciju da time i možeš da upravljaš. A upravljaš tako što odgovaraš na potrebe stanovništva. Do tog trenutka ja samo mogu da kažem, aha, jeste dobro, prihvatam. Analitičar ste, ja to procenjujem i čuo sam da postoje analize recimo za Kragujevac, ali ja ne mogu da analiziram analizu. Jer prosto niti sam sociolog. Evo, analiziraju tvoj rad. Vidi, ajde. Toliko je poruka stiglo. Evo ga, naš brat Neša Kriger, poluteška kategorija, kaže da je sreća da ima više ovakvih ljudi ko što je Peđa, gde bi nam bio kraj. Znamo gde bi bio početak, to je sigurno. Da. Kažu ljudi, važno je da se ujedinjujemo i da sitne razlike ostavimo sa strane. Naravno, evo ja sinoć recimo slušam mog druga Miki Aleksića, bio je gost na Insider TV-u. I, na primjer, evo Miki kaže da se on potpuno nije saglasan sa legalizacijom marihuane. A ja navijam za legalizaciju marihuane. Ja sad treba Miki i ja da ne budemo na istoj strani. Šta je Miki? A čudo poljoprivrednik. Miki je protiv. Pitali su ga za legalizaciju marihuane. Bilo je tu sad svašta pitanja. Dobro, i šta kaže Miki? U stvari nije bio na Insider, nego ne znam še ni da sam gledao. Kaže, on nije za legalizaciju marihuane. I sad ja sinoć razmišljam. Evo, Miki i ja se ovdje ne slažemo, a drugari prvo, smo Miki, na istoj smo strani. Ali vidi, to bi, znači, čekaj bre, Miki, prijatelju. Imaš akcizu. Ide ti, znači, odeš u coffee shop. Ja imam akcizu. Ne, znam, za kanabis. Odeš, dobar dan, coffee shop, tamo nema služenja alkohola u coffee shopu. Dobar dan. Hoću ovo, koliko je da, ding, država dobije, ovaj se naduva. Tu, razumeš, svima ali lepo. Neophodna je za debatu čitava tema. Jer mi smo sad ušli u ovaj koji je uživanje. A ima i onaj koji je medicinski. Lekoviti deo tome, tek da ne pričamo kanabinoidi. Bukvalno nemamo nekoga kome verujemo, jer mi kad rušimo društvo, mi rušimo sve autoritete, pa onda šutiramo po cevanicama šta je preostalo da stoji. Tako smo urušili i ove autoritete u medicini, da neko kaže, vidite, ovdje izrazito opravdano, u ovim okolnostima mora da se koristi, moramo odmah to da legalizujemo. A posle, da li će to doprineti ekonomskom ovom milionom razvoju, pa će nešto doprineti smanjenju stopa kriminala, nešto će doprineti čemu god. Ja mislim isto da hoće, ali stvarno ne mogu sada da sudim kad nemamo debatu. Evo, naravno, sudimo naravno, na osnovu slučaja države Colorado u Americi, koja je već posle prvih godinu dana imala ozbiljan suficit para od kanabisa. Ne možeš da izneseš iz Kolorada, možda dođeš tu. Ljudi koji imaju zdravstvene probleme su se doselili u Kolorado da bi im bila dostupna ulje od kanabisa i tako dalje za razne zdravstvene probleme. I ljudi su od tih para, zidaj školu, zidaj ovo, zidaj, jel? Tako da postoji ekonomska opravdanost na kraju krajeva. I dalje mi sad govorimo o nekakvim voljama. Mi govorimo o nekakvim voljama koje bi trebalo da budu izraz stavova, a stavovi da budu stečeni kroz debatu. Tako je. A dok sve to nemamo,
to kanabis ulje postoji u Srbiji, marihuana se puši u Srbiji, sve se distribuira. Ko zarađuje? Dileri. Brate, kriminal. S kim su u vezi? Razumeš, ne zašto je u interesu da ne donose bilo kakav propis iz te oblasti kad zarađuju, brate? Pa, tako je, vidi, i njima se isplati u nekim legalnim tokovima. Onda mora PDV, ima PIB, pa ima ovo, pa ima ono, pa ima sanitarni uslovi, pa potpisao, pa kazao. Samo da je legalno. Ovaj bi bio Koluvija Jovanjica, bi bio privredni godine. E, ne bi, ne bi, bato. Znaš zbog čega ti to tvrdim? Ja sam imao tu nesreću da čitam optužnicu Jovanjica, a to preporučujem kao štivo svima vama. Optužnica Jovanjica je jedan od najvažnijih dokumenata koji se pojavio, a javan je i mora biti javan u ovoj zemlji, koji u onom uvodnom delu piše ko je on. I onda piše on je taj i piše između ostalog, vodi se postupak protiv njega u ovoj državi, u ovoj državi. Ovde osuđivan za ovo, ovde osuđivan za... Druže. Kontroverzni biznismen. Nemo, ajde, molim te da si mi ti privredni. Da, tog druže moj kaže sposoban. Sposoban, bre. Da, on je i u Nemačkoj nešto zglajzu, isto je tamo nešto... Bilo... Ne znam, ali kažem ti, on za sebe, dakle, on se predstavlja pravosudnoj instituciji pred kojom mi daje iskaz i kaže, jel se vodi protiv vas negde u postupak, on kaže tu. Dakle, nije nešto zašto će vas ili mene tužiti. Da. To stoji u optužnici tamo. Ne znam, ja sam negde čitao i negde u medijima bilo da su postupci baš za to, za dilovanje. Momci, nastavit ćemo razgovor i van studija, a i neki drugi put moramo na reklame. Sve što je lepo, kratko traje, tako ja učim moju ćerku. Hvala ti što si bio, baš smo se lepo ispričali. Hvala ti na svemu što radiš i naravno puno sreće i na izborima i da preteknemo svi u kampanji, naročito vi koji ste aktivisti na ulici. Nije vam lako, stvarno vam nije lako, a radite važan posao za sve nas. I lepo je. I lepo je. E, hvala te ljudi da ti ovde sedi pa stigaj, ali... Nismo još sve ove teme, da, ali ova podrška je sjajna. Mi ovde pravimo drugu pauzu i do kraja ovih nekoliko minuta koliko ostaje, čitamo vaše poruke. Još 5 minuta za vaše poruke. Vi možete ovoga jutra da se obratite ovim dobrim ljudima koji nas vode u prosperitet već 12. godinu. Naravno, evo ovako nekim Srđo rečima, vidiš, ne moraju da budu proste. Lustracija, konfiskacija i dugogodišnja uživancija u padinjaku. Eto, to će razumeti. Kaže mlađa, Ćuta je juče penetrirao u Šešelja i Marića. Što bi rekao naš gradonačelnik. I to mu je dobro išlo. Evo ga, Johnny, moj komšija, kaže Argentina dobila predsednika El Loco Javier. Zanimljiva glava, bivši trener tantričkog seksa, ima 4 klonirana psa, nešto poput Srkija. Moji nisu klonirani, moji su sastavljani. Da, dobro. Da, jeste. El Loco, Voštinić za predsednika, dalje. Kaže Dragan. Drugari, zovite bilo koga iz koalicije Srbija na zapadu da se struka pita, a pa ne možemo društvo, onda ćemo morati da sve žive političare vodio. Mi nama ovde dolaze naši prijatelji, aktivisti i tako dalje. Atena kaže, danas mi je slava, srećna slava i paleći sveću za zdravlje mojih prijatelja, učinila sam to i za vaše. Hvala. Hvala. Pamet mi čuvate, dragi prijatelji, mog mentalnog zdravlja. Kako da se obratim onima, a da budem kultura? Pa evo, videli ste malo pre kako lepo ispriča ova naša gledateljka. Kaže Mirka, Bože, koliko je divan i skroman ovaj čovek. Jeste. Mnogo ste mi fin. Ćuta je car. Dobro. Evo, Dalibor kaže, kako ga je Ćuta usro juče, ja sam oduševljen. Da, mnogima je Ćuta juče ulepšao dan. Evo i ovi koji slave još jednom srećna slava Aranđelovdan i sledeće godine da slavimo u slobodnoj državi. Krtica kaže da je Vojvodi Šešelju odbijeno od plate za novembar zbog debakla sa Ćutom, a za Marića se razmatra kazna što nije bio neutralan i profesionalan. Da. Šta sam ja zgrešio? Ti ćeš biti, ti si trovač. Da, baš je bilo. Kaže Dejan, ode Peđa da stigne u N1 studio live u 12. Za Ređa. Pa da, to je, kažem pa, kad ja, je već ko tu. Uđe kod nas, Šolakovaca, to postići je tako. Postići kod Maje. Dragan, pa ti Mare za predsednik. Ne da Mare, ne da Mareta. Ne, eto ne dam. Ne mogu ja, meni je razgibavanje. Srđane, ja volim razgibavanje, ja sam vezan za razgibavanje. Evo Darko, 3 reči kaže, kastracija, lustracija i penetracija. Dobro, eto vidite, može lepim rečima da se kaže.
sve smo me ćota, kaže Zoltan. Dobro, ima naravno puno pozdrava za Peđu i pohvala. Vučko i Šeki, jao, ja bi baš voleo da ih vidim u prirodi. Kruška je ključna, a i konopac ima. Ima slika. Ne, nemojte bre to. Vučića poslao je Veselin sliku, je viš da ja sad mogu da pustim ovo. Slika Vučića, fotomontaže u zatvorskom odelu, od onom, kaže, potpisao za Juventus iz Požarevca. Dobro. Odlično. Objavite Srbija evropski prvak u šahu. Evo, Dragane, objavili smo Srbija evropski prvak u šahu. Svaka čast, ili igro predsednik? Ne znam da li igro predsednik, pa a on je glavni šah. Ma da on kad ima igra... On će da odere prvaka. O, sedim u lajvu. Da ti pokažem. Ja sam iz Kraljeva i kao i Peđa delim mišljenje da vratimo tenk gde je bio 50 i više godina. To je bio simbol grada, kaže Pero iz Kraljeva. Drugari, šta se dešava sa Nikolom Kojom? Što nije aktivan, pita Gruja. Pa ne znam. Znamo ljudi. Mislim, i on je građanski aktivan, jel tako? Jeste, jeste. Niko ne pita ljude kako je ljudima kojim seljaci ne daju da prođu i koji će zbog toga da dobiju otkaze. Pa Jelena, znate šta, moramo malo da se pretrpimo zato što naši sugrađani, naši zemljaci se bore za neka osnovna prava. Ne mogu više ljudi ovako da rade i mi moramo malo da ih razumemo. Evo i poštari ne rade, pošta ne dolazi, ja se ne sekiram uopšte. Kasne mi neki papiri za kuću, za firmu. Ništa, rekao sam ljudi, sačekat ćemo da ljudi počnu da rade. Nema drame. Mislim, ako mi ne razumemo njih, onda sutra niko neće razumeti ni nas, nema te solidarnosti, onda smo propali svi zajedno. Nema, pričali smo, javna rasprava da se uvede. Tanja kaže, jeste čuli da je Ćuta večera sa Brnavićkom na RTS-u? Ako je tačno, bit će veselo. Bit će, super, ne znam. Ne znam. Moguće je da je večeras neka debata na RTS-u. 10.45 crki, vreme je da se razilazimo i da se zahvalimo našim gledaocima na svim ovim sjajnim porukama i naravno da se izvinimo onima čije poruke nismo stigli da pročitamo, jer smo danas stvarno imali zanimljiv razgovor sa našim gostom Peđom Voštinićem. Evo, ja ću još ovu pa da završimo. Svaki put kad se Vojislav Šešelj počne pojavljivati u srpskim medijima, znak je da je Srbija došla do dna. Njega, kao i radikalnu stranku, treba strogo zabraniti, a članove koji traže isporučiti u Hagu. Mare, slušaj, Zlata piše, večeras u emisiji Reč na rest, Ćuta i Brnabićka, bit će haos, izgleda da je tačno. Jao, divno. Pa ti ćeš Ćutu i na doručak i na ručak i na večeru da vodiš. Jao, sjajno. Jedva čekam, bit će naravno puno vesti u toku dana. Brnabićka je sad u fazonu, javuru vjarom, javuru vroli, razmrdava govornje. Ne valja, ništa, ne valja. Ima onaj, ima da ti zaskoči, da te maltretira tamo. Hvala vam, dakle, i drage kolege koje nam pomažete da realizujemo ovu emisiju. Do sutra u 9. Pozdrav od ekipe Mentalnog razgibavanja. Pozdrav.